Bojan Mitrović u ovom trenutku, ja bih rekao, najafirmisaniji i ponajbolji pirotski sudija, je danas u nešto drugačiji ulozi. Bojan, ono što je važno, to je da godinama nekako nije bilo interesovanja, bog zna kakvog, mladih za suđenje, posebno devojaka. Evo danas ovde na stadionu Kraniševe jedna aktivnost koja je veoma značajna i za fudbal, za sport sveukupno i za ove mlade ljude je jako bitno to što se odlučuju da budu sudije. Ti si danas u svojstvu? Ja sam danas u svojstvu, znači ja sam u komisiji za proveru zdravstvene, pored zdravstvenih i znači, fizičkih normi. Svi su doneli uredan lekarski pregled i sada znači, nastavljamo sa fizičkim proverama. Imamo dva testa koji se rade znači, na svim ligama, i, super, i prva liga, i super, srpske lige, sve lige. Znači, ovo, i tako radimo i ovde, da sudije naše mlade koji kreću vide kako se znači, radi na svim ligama, da bi mogli oni polako da se pripremaju za buduće znači, zahteve. E sad, s obzirom da ima zvanja, da ima liga u kojima se sudi i tako dalje, ajmo redom, ovo su početnici. Da, ovo su početnici, znači oni su na opštinskom nivou, opštinskom rangu. Kad odsude, znači određen broj utakmica 15, onda prelaze na okružnu ligu, sa tim znači, dobiju zvanje sudije treće kategorije. Dobro, pretpostavljam da ima i tu nekih ocena, nije samo ono da, 15. Da. Mislim, pored ocena, naravno. Da. Vi pratite kako sudi? Rang liste se pravi, znači po ocenama, po angažovanosti, po njima znači, pravimo i rang kako sudi napreduje. Znači što... Koliko takvih ima? Evo vidimo ih ovde. Poslednje godine je bio problem zato što nismo imali velike broj sudija, ali zadnjih dve godine smo uspeli napravimo jednu lepu bazu iz kojoj smo uspeli dvojica su već prešli na zonu. Znači, za nekoliko godina angažovanosti ovde smo uspeli da dođu na zonu, dok evo sad ćemo, znači imamo nekoliko ovih sudija koji su počeli da sude okružnu ligu konstantno i koje isto, nadam se, dobit će zvanje i možemo sledeće godine očekujemo na većem rangu. Vidim da su ovo sve mladi ljudi, da li ima tu limit neki kada je godina starosti u pitanju što se mladosti tiče? Naravno, zbog svakodnevnog, svakogodišnjeg pomladljivanja liste, interes Saveza je da budu sve mlađi sudije na početnom rangu, da bi, ako u slučaju napretka, dođu na nekom rangu još uvek mladi, da mogu da napreduju. Od kog godišta mogu da se... Ne postoji limit, ali nekih 15-16 godina da bi zbog zahteva i lige i sve to bilo na nekom nivou. I zbog fizičke spremnosti i tako. Dobro, Nišku zonu, koliko je sudija imamo? Imamo 6 sad na Niškoj zoni i dvojicu imamo... Jesmo zadovoljni time i... Pa, s obzirom da smo imali pre dve godine samo trojicu. Na Srpskoj ligi si ti? Ja i Miloš. Znači, Miloš Stiljković, nas dvojica smo ovo na listi. I tako da se nadamo da će to veći broj da bude još sledeći broj. E sad mi očekujemo da ti nastaviš dalje. Zvanje je dobijeno, utakmice imam, tako da sad ovu sezonu damo sve od sebe pa ćemo vidjeti. Oni sad fizičku pripremu, hoće biti još nekih festova? Da, posle ovoga idemo, imamo u Sinkom hotelu, je znači, seminar okružne opštinske lige, gde čeka znači, ostatak rukovodstva, imamo test, teorijske provere i nakon toga se pravi znači, taj definitivni spisak ko je zadovoljio, ko nije i na osnovu toga i kreće i sezona, tako da angažavamo se na tim utakmicama. Neka se sreća. Hvala.